Vojka odavno nije mirno selo sa retkim saobraćajem. Razvoj industrijskih zona uslovio je velike gužve u centru, pa je razumljiva i opravdana zajednička briga opštine, policije, Crvenog krsta i Kancelarije za mlade za bezbednost đaka. Pripadnici policije su i ovog jutra sa volonterima Crvenog krsta pomagali mališanima koji su dolazeći u školu prelazili kolovoz u centru sela. Roditelji sa kojima smo razgovarali su podržali ovakve aktivnosti uz napomenu da bi trebalo da budu češće. Pa tako i treba, pošto gud saobraćaj ovde kod nas, dva autoputa, spajanje jedna drugi, dosta, ovo je baš odlična ideja, odlično, baš sviđa mi se. Osećaju se deca bezbednije, mali su oni, i veći pa se zabune, malo s mobilnima, malo s ovim, sa onim, uglavnom je, po meni je lepo da obezbede malo škole. Dobro za decu našu i to, na prelazu i to, da ne bi deca nasadala i to. Ovo nikada nije bilo, baš je lepo što su uradili, samo zbog dece, ne znamo, zbog nas razmišljamo, ipak kad dođemo kući, voljeli bi da ostane to tako ako je u mogućnosti. Eto, to je sve. Ovo je najbolje nešto do sad što je odrađeno. Nakon predavanja u osnovnoj školi Milan Hadžić u Vojki, koje su održali pripadnici policije i radionice koju su organizovali volonteri Crvenog krsta i Kancelarije za mlade, istovetna akcija je održana i u osnovnoj školi Simeona Ranicki, kako bi se mališani upoznali sa pravilima u saobraćaju. Mi volonteri smo se rasporedili kad smo došli ovde u školu, rasporedili smo se na svaki pješački prelaz. Pomagali smo prvacima da prelazi pešački prelaz, objasnili smo kako se gleda, naravno levo, desno pa levo. Zatim imamo razne radionice kojima objašnjavamo kako se koristi semafor i radi saobraćajni znaci. Policajci su s nama naravno da nam olakšaju to da pomažemo deci, pošto naravno još dosta mladi i ne znaju, nisu učestvovali dosta u saobraćaju. Pitali smo đake šta su naučili ovom prilikom. Kad je zeleno, treba da pređeš. Kada je crveno, trebaš da staneš i da čekaš dok ne pređu svi auti, dok ne dođe zeleno, a kad je žuto, trebaš da se kao pripremiš, mislim za auto. Ako svetlo ne radi, pogledamo prvo levo i desno, pa onda levo, pa onda ako budemo sigurni da nema automobila, onda pređemo ulicu. Da se ne igramo na trotoaru, zato što može lopta da izleti i onda mi izletimo na ulicu i zgaze nas kola. Akcija pod nazivom Bezbednost dece u saobraćaju biće sprovedena i u drugim školama Staropazovačke opštine, a 10. septembra na trgu u Staroj Pazovi biće predstavljena simulacija saobraćajnih nezgoda i raznoraznih povreda, a svi prisutni moći će da vide kako se pruža prva pomoć.